Došli ste u Švicarsku, treba vam osiguranje na pravom se mjestu. Odaberite one najpouzdanije, EMI Beratung AG, Filinsdorf Švicarska. Da li osiguranje ili pak kreditiranje, sve na jednom mjestu, na jednom web sajtu www.emiberatung.ch ili pak tražite savjet od njihovih savjetnika koji vas čekaju bilo gdje u Švicarskoj. EMI Beratung AG, Filinsdorf Švicarska. Za osmeh kao iz hollywoodskog filma, samo je jedna adresa, Cvijićeva u Beogradu, jer tamo je smještena najsavremenija dentalna klinika C Dental Centar Beograd. Fokusirani su na dentalni turizam, zato vi koji putujete ili želite doći u Beograd za tren oka možete dobiti savršen osmijeh. Dame i gospodo, C Dental Centar, Cvijićeva, Beograd. Sa nama je i Tehnomag, inače vodeći lanac maloprodajnih trgovina tehnike sa posebnim akcentom tehnike za dom. Posjetite ih u njihovim poslovnicama širom Bosne i Hercegovine ili pak na novorazvijenom web shopu tehnomag.com. Sve za dom, sve za kancelariju, sve za vas na jednom mjestu. Tehnomag, tehnika koja te pokreće. Dame i gospodo, ili bolje rečeno kafanci, jeste li spremni za novo kafansko veče koje će početi za koji trenutak? No prije toga, ako ste možda za kafansko veče uživo, koncert, bili smo zaista prije par dana u sportskoj dvorani Medvode i bilo je prepuno. No ovaj put 19.11. dolazimo u Beč. Veliki pozdrav za sve naše kafance u Beču. Čekaju vas u sali Kazablanka Nikola Ajdinović, Ivan Kukolj Kuki, Biljana Marković i Barbara Bobak zajedno sa orkestrom. Sve to u dvorani Kazablanka. Pravo kafansko veče želiš uživo. Sada imaš broj telefona na vašem ekranu. Naručite svoje karte i već sutra ih imajte kod sebe. Broj telefona vidite, pozovite i naručite svoje karte. Kafansko veče u Beču 19.11. Prava ekipa, pravi orkestar i jedno kafansko veče. A sad možemo i da počnemo sa našom malom kafanicom, onako veselom, da zasviramo. Vidimo se! Kafansko veče. Dobra rakija, dame i gospodo. Nedjelju volim
ne samo zato što pijem, naravno, besplatno na tuđi račun, nego i zbog emisije Kafansko veče i zato što imamo najveću i najbolju i najjaču publiku u ovoj našoj maloj kafani. A čujte sada ovo. Vjerovali ili ne, ali i dalje držimo pa taj i tekako dobar rekord kad smo, evo kažem, o tim najgledanijim emisijama, muzičkim emisijama Bosne i Hercegovine i Dijaspore, 93. emisija, prosto neverovatno, ali Kafansko veče i dalje volite, nadamo se, još jedno 1000 emisija, pa ćemo dalje vidjeti šta će biti. No večeras zaista imamo pravu pjevačku emisiju gdje, evo, ne znam da li je potreban voditelj nešto previše da priča, osim da najavi šta će vas sve to čekati večeras. Mnogo dobrih hitova koje ste, pa možda i neke po prvi puta čuli, neke koje ste zaboravili. Zbog toga sam u pomoć pozvao naravno ne vatrogasce, nego najjači orkestar. Dame i gospodo, jedan veliki aplauz Borko Radivojević i njegovi Tigrovi! Maestro, dobrodošao. Kažem, večeras će kafana gorjeti, spremite sve moguće ambulante, hitne pomoći i tako dalje, jer će ovo biti pravo kafansko veče, a da bi svirali oni momci, naravno, večeras sviraju ne za džabe i za dušu, nego i za bakšiša i svakako za aplauz. A instrumente večeras sviraju violina Milan Milić Mičko. Saksofon Saša. Perkusije gospodin Begim. Jednostavno volim bubnjare, ne znam zašto, ali opasno izgledaju sa ovim udaraljkama ili kako god želite. Gospodin Slađan. Klavijature niko drugi nego Joca King. Druga harmonika, gospodin Ivan. I maestro za prvom harmonikom večeras, on je, neću reći, nego već znate, Borko Radivojević. Borko, večeras, kažem, evo ja ću, evo, nekako sam shvatio da nije potrebno da imamo zaista previše priče i zbog toga idem sjesti odmah tamo i da krenemo sa jednom žestokom, jer imamo pravo dobro veče, a ono se zove kako? Kafansko veče! Idemo, ljudi! Konobar, dupla odmah. Došla si da mi bunu vratiš i da kažeš sa mnom ne ostaješ. Kažeš nedavno si drugo utrajaš. Kažeš, nedavno si drugog srela, za koji dan se za njega utrajaš. Vraćenu burmu ću sačuvati, na tebe će sećati kad odeš. Za tvoju ruku ću je čuvati, ako se ikada razvedeš. Vraćenu burmu ću sačuvati, na tebe će sjećati kad odeš. Za tvoju ruku ću je čuvati, ako se ikada razvedeš. Hej! Jo! Orkestar Borka Radivojevića! Daleko ćeš od mene živeti, sa njim odlaziš preko granice. Od naših zaruka ostaju samo pusti snovi moje majke starice. Od naših zaruka ostaju samo pusti snovi moje majke starice. Vraćenu burmu ću sačuvati, na tebe će sećati kad odeš.
za tvoju ruku ću je čuvati, ako se ikada razvedeš. Vraćenu burmu ću sačuvati, na tebe će sjećati kad odeš. Za tvoju ruku ću je čuvati, ako se ikada razvedeš. Sjećati kad odeš, za tvoju ruku ću je čuvati, ako se ikada. Vraćenu burmu ću sačuvati, na tebe će sjećati kad odeš. Za tvoju ruku ću je čuvati, ako se ikada razvedeš. Jao, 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 kakav početak emisije. Dobro veče i dobrodošao kod mene u kafanu konekad. Dobro veče, Deni, divan ambijent, baš onako kako ja volim ovi stolnjaci. Divna publika, još divni orkestar i najbolji domaćin. A? Konobar. I još znaju šta pijem. To je to, to je to. Hvala ti na dobrodošlici, bolje te našao. Ništa, znaš što me zanima? A više sam se čuo s tobom nego s bratem rođenim kad smo dogovarali emisiju i tako dalje toliko puta, ali tebe čovjek ne znam i kako i na koju foru da te uhvatim, ali u svakom slučaju... Uspeo si. Uspeo si, hvala ti na strpljenju. To i to. Na žalost, mislim, na sreću, ajde. Možda na tvoju žalost, ali na moju sreću radilo se puno i baš smo se čuli negde dok je bila i sezona i to leto burno, tako da negde nismo mogli da uskladimo, a i... Ovo je emisija gde se pokazuju pevački kvaliteti. Mislim da je ovde čast pevati, ali i odgovornost. Tako da, pored puno posla, ja ne mogu da stignem da se odmorim i da dođem ovde da ispoštujem i tebe i sve ljude koji ovo gledaju. A da bude na nivou. Pa da, čekao sam trenutak da se malo odmorim, da mogu da odradim ovo kako treba, profesionalno. Odlično, ono što, ne znam šta radiš ljudima i koja je tvoja... Hajde da kažem, ta karta na koju igraš i jednostavno taj glas i šta donosiš, taj šarm u svaki objekat, ali ljudi lude, gdje god da se pojaviš. Pa hvala ti na tim rečima. A mislim, tako je? Pa tako je. Mislim, ajde ja. Sad ćeš, brat. Malo mi je ono neprijatno da pričam ja o tome. Zato ja kažem. Hvala ti, da, ali dobro, mislim, postoje dokazi koji to govore, tako da... Stvarno je ovako, što se tiče ove godine, ajde da se osvrnemo, bilo je stvarno divno i gde god smo se pojavili, bili smo i super sjajno dočekani u punim klubovima i atmosfere su bile sjajne i ajde i ta letnja sezona dole po Primorju, onako baš... E ljudi pozitivni, jel? Da, bila je jedna sjajna, uspešna godina posle svega što nam se izdešavalo.
Mislim da smo uz dobre provode jako brzo zaboravili. Upravo. Da, upravo. Mislim, mora da se živi dalje i muzika je lek za sve, tako da. Za dušu, našu napaćenu, kafansku. E sad, Uroše, da ti ne bi naravno bio sam u našoj emisiji, u svakom slučaju, ja sam pozvao još jednu damu koja prekrasno pjeva, fantastično izgleda, donosi za sobom nekako tu pozitivu koju ja volim ovako u našoj... Zato ja držim kafan. Blizu sebe u životu. Jel tako? Da bi mi donosila pozitivu. Ljudi. To je to. Od toga, Borko, zamolit ću te još jednu skupu onako za početak, onda ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Spremni? Pa kaže ovako. Luki. Jao, ljudi, moj, ako je ovako na početku, kako će biti za 6 sati i 20 minuta? Jer ćemo ih zarobiti. Daj, molim te, samo ključ. Daj ključ. Ovdje molim te da ključa i nema izlaza. To je to. Dame i gospodo, zaista večera će biti pravo kafansko veče i meni je drago da imamo ovu kombinaciju i dobro mi došla u kafanu. Bolje te našla, bolje vas našla, sve ovako predivni ste svi, jako smo lepo ugošćeni odmah sa vrata, tako da prvi put, ali nadam se da nije posljednji. Sigurno nije. Znaš što mene jedino kopka i tu mi malo ne ide to na našu ruku, jer si nas pohvalila kao domaćine, a s druge strane dolazi Uroš koji je i zajedno sa tobom donosi vinjak koji je star onako par godina i dolazite u goste kao evo, ovo ćemo piti večeras. To je za vas. Zato, jedan veliki, veliki aplauz. Poklon nas za vas.
Tako se u kafanu dolazi. Ali moram da ti kažem zašto je to tako. Tako se u kafanu dolazi. Pa, znaš kako? Ne, mi smo čuli da si ti predivan domaćin. Da smo hteli da mi tebe iznenadimo malo i da ti se zahvalimo, ajde da kažemo, ima svih ovih naših kolega koji su do sada ovdje bili. Odlično. Što svi da piju uvek na tvoj račun? Možeš ti jednom na naš. Upravo tako. Slušaj, večeras sve na naš račun, nećemo Veresiju pisati za njih. Ne, tako večeras da, jedan... je na naš račun. Odlično, to nam je drago. I zbog toga, dame i gospodo, prije prvog poziva reći ću u našu kafanu. Ušetali su ni manje, ni više Tamara Milutinović i Uro Živković. Zajedno sa našim orkestrom, ali ajde, da smirimo strasti odmah na početku, jer će biti jako, jako puno dobrih i velikih hitova starih. Pozdravit ćemo nekog ko nam se javlja iz Francuske. Ako ne budete dio emisije večeras, budite zajedno sa nama na socijalnim mrežama, bez obzira da li bilo Instagram, Facebook, YouTube ili pak neka druga platforma. Dobroveče, Francuska, gdje se nalazimo? Dobroveče, poziv iz Francuske, malo mjesto Cluz. Odlično. Šta ima u Cluzu? Jel se čuje ova naša dobra mjuza tamo? Uvijek, uvijek. Šta kažeš na goste? A pa, gosti su večeras fenomenalni, fenomenalni. Usput pozdrav za Uroša. Nisu realni. Hvala puno, pozdrav za Francusku. Pozdrav za Uroša i Tamaru i naravno za veliki orkestar Borka Radivojevića i za Borku, specijalno. To. Bravo. Reci mi šta ćemo za tebe, neki pozdrav, pjesma, šta god kažeš, pokušat ćemo da to ostvarimo. Pa eto, ako može nešto po Uroševom izboru, izvuće on iz rukava. Naravno, mili, pozdrav za tebe. I pozdrav za sve moje Rahićane, pošto sam ja tačno iz Gornjeg Rahića, isto mjesto Brčko. Odlično. Pozdrav za moje Rahićane i Rahić. Veliki pozdrav tebi i uživaj dalje uz OTV Valentino. Iz Francuske mislim da idemo u Kanadu, ali evo imamo nekoga ko će pričekati bar minuticu jednu, jer želim malo da popričam naravno i sa Tamarom. Tamara, zaista drago mi je da si došla malo u kafanu. Pričam sa Urošem jednostavno iza tebe kao da ulazi sva ta pozitivna energija kao kamioni, vozovi i tako dalje. Tako da hvala ti na tome. Hvala ti puno na tome, to je stvarno lepo čuti. Drago mi je da sam danas ovdje sa vama. Raspoložena. Raspoložena, naravno, zdravlje, kao i dobro. Uvijek. Hvala Bogu. Glas te služi. Služi. Rekao sam. Još uvijek služi, ali vidi. Sati su s nama večeras. A kakvi šest, to je malo. Šta je šest sati? Ali dobro, jednostavno daćemo sve od sebe da ovo bude kafansko veče i zbog toga samo još jedno uključenje i odmah ćemo na hitove u našoj kafani, jer je orkestar itekako spreman. Uroše, kada pričamo o hitovima, zaista izlačiš iz rukava. Ne znam šta ste spremili večeras, nisi mi poslao i rekao šta će da bude, nego si rekao, Deni, spremi se, iznenađenje, neka, mnogo dobre pjesme. Neka bude, ovo je jedno malo iznenađenje. Onako, spremili smo dobru staru narodnu muziku i nešto što ne može da se čuje svaki dan i svugde. Mislim, dobro, dosta je bilo ovdje gostiju, svašta se pevalo, pa je onako je malo i zahtevno napraviti sad izbora, znaš, ne ponoviti nešto. Ali ja to volim, ja volim te izazove i hvala Bogu znam puno pesama, pa i nije mi bilo toliko teško. Odlično, iz Francuske idemo u Njemačku, u Njemačkoj čeka nas ko? Dobroveče želim i dobrodošli kod nas. Dobroveče, bolje vas našli. E sad, kako ste? Jako dobro. Odlično. Stvarno, evo, u finom društvu večeras, kažu mi da smo u Minhenu, je li tako? Jeste, da, u Minhenu. Jedva vas čekali i dočekali taj trenutak. Ko čeka, taj dočeka. Tako je. Dobro, daj mi recite samo jedno, ali vi gledate ovo naše kafansko veče ili ne gledate tamo u Minhenu? Obavezno svaka nedelja i kada smo u pauzi puštamo na YouTube i pratimo vas. Odlično, odlično. Onda iduće ljeto da napravimo jedno kafansko veče tamo na Allianz Areni, a? Pa ako Bog da ne strpljivo. Biće nam malo, biće nam malo. Hvala, malo. U svakom slučaju, čujemo neko pitanje, naravno, za naše goste ili neku pjesmu, pozdrav. Prije svega želimo da pozdravimo tebe, Denija, kao najboljeg voditelja, najbolje televizije. Hvala. Onda za Tamaru i Uroša, prave vrhunske pjevače, mlade nade. Hvala puno, hvala. Još mnogo, mnogo uspjeha, ali dalje karijer vam želimo. Hvala puno. Pozdrav za naše selo Vikiće, za roditelje, za ženu.
Ja pozdravljam također svoje roditelje i svoje sestre i svoj isto sadašnju, jer pamjer sam se nedavno udala, porodicu Salih čisto. Nedavno su udala? Jeste, jeste. Dug život i da se ne restaje nikada. Ljubav neka cvjeta kroz pjesme i u našoj kafani iz Minhena stiže pozitiva i energija i samo mnogo dobre muzike. Dame i gospodo, još jednom večeras pojačajte jer ćemo uživati u mnogo dobrim hitovima. Tamara Milutinović, Uroš Živković i orkestar Borka Radivojevića, njegovi Tigrovi. Zaboravi broj mog telefona. Kako sam voleo tebe, zaljubljen beskrajno znaj. Nisi me volela, drugog si želela i tako došao je kraj. Nisi me volela, drugog si želela i tako došao je kraj. Zaboravi broj mog telefona. Ja novi život bez tebe hoću. Dosta je suza, dosta je laži. Ne zovi me kasno noću. Dosta je suza, dosta je laži. Ne zovi me kasno noću. Šta znači proleće novo i miris procvalog cveća? Sa prvim snegom koji se topi nestade naša sreća. Sa prvim snegom koji se topi nestade naša sreća. Zaboravi broj mog telefona. Ja novi život bez tebe hoću. Dosta je suza, dosta je laži. Ne zovi me kasno noću. Kasno noću. Počinju snegovi, zime i praznici. Evo već je Božić, a tebe još nema. Počinju snegovi. Thank you.
konobar, toči kao da su praznici, ovo će biti zaista kafansko veče kako vi zaslužujete tamo sa druge strane. Slušali Zoricu Brunsliku s jedne strane, s druge strane Jaša Rahmedovski, zaista hitovi koji, evo kažem, želite, ali o tome ćemo za koji trenutak jer imamo poziv iz Francuske, Njemačke, putujemo u koji grad i u koju državu. Dobroveče. Dobroveče, odakle zovete? Zovem iz Slovenije. Slovenija, gdje smo u Sloveniji? U Novoj Gorici. Veliki pozdrav za Novu Goricu. Vaše ime, gospodine? Figeti Vrišević. Slušam vas, gospodine. Molim? Slušam vas. Pozdravljam to društvo koje sjedi kraj vas. Šta kaže kafana? Pozdravljamo i vas i hvala puno. Veliki pozdrav ide za Sloveniju. Uživajte uz OTV Valentino. Gdje izvuče ovo od Jašara? Pa stara pesma, volim je, pevam je već dugo, ali nisam imao prilike da izvodim negde ovako javno, u nekoj emisiji, na televiziji, kako godi. Pala mi je na pamet, ali pevam je već godinama. U nekoj svojoj režiji, kad je moje neko veselje, mojih 5 minuta, volim da je čujem ili da je otpevam. Čekaj, jeli, to me zanima živo, kada odmaraš, kad ništa ne radiš, da li tražiš hitove koji... Pa ne, šta radiš? Jel zaista tražiš te hitove ili... Pa iskreno ti kažem, generalno muziku slušam i u slobodno vreme, tako da to sve negde dolazi samo po sebi. Znaš, nisam neko ko kao završi vikend i onda pusti, ne znam, 50 cent. Ja sam narodnjak i slušam narodnjake i uglavnom našu domaću muziku, eto, volim da poslušam i ovaj novi pravac, ove naše repere, ima tu dobrog materijala. Volim da čujem i to, volim da čujem i neki pop, ali... Uglavnom su narodnjaci, ja mislim da spavam sa narodnjacima. Tamara, ti više si ka stranoj muzici okrenuta u slobodno vrijeme, s obzirom da te vidimo na svim destinacijama svijeta, zaista. Sad Grčko more, sad Crnogorsko, sad vamo, sad tamo. Dobro, pa generalno volim da putujem, tako da... Da to i pitam. Nisam, pa nekako sam više, ja sam negde narodnjak i negde u slobodno vrijeme više slušam narodnjake, ali sam svestrano slušam i stranjake. Znaš šta hoću da ti kažem? Slušam sve, od repa do... Haosa do narodnjaka, do dvojki, svega. Prijatno si me iznenadila večeras u kafani, ne zato što sam mislio kao Tamara ne zna da pjeva i tako dalje, nego... Tamara peva modernije. Ne, vidim, bravo, vidim te u klubovima, sve to radiš, zaista fantastično, ali u kafani večeras neću ja reći, nego ljudi, kako vam je večeras? Realno. Svaka čast. Ne, slušaj, pa ljudi su generalno navikli, hvala ti. Ljudi su navikli, ja i pretežno radim klubove, retko kada radim svadbe, tako da sam negdje navikla taj klubski repertoar, navikla sam se na njega. Ali ono što ja volim je ovo večeras. Tako da ovde večeras pevam za svoju dušu. To mi reći. Bravo. Znaš šta je stvar, Deni? Stvar je... Pa si vole kafanu, to je to. Da, naravno. Stvar je o tome što je klub, put do kluba jako trnovit. Jeste. I mi smo godinama radili... Mislim, i privatna veselja i sve i dan danas radimo, tako da to nam je negde glavna materija od koje smo svi počeli, od tih veselja, od... Lijepo je kad uploviš u sve nekako sfere i onda znaš kako je u klubu, kako je na veselju, kako je na rođendanu, kako je na velikim svadbama. Ali mislim da su svi krenuli od toga, niko nije ovaj ušao u klub. Pa na svadbi se ispeče zanat, što se tako, ajde da kažem, žargonski kaže. Upravo tako. Idemo nastaviti dalje. Imamo uključenje tamo sa druge strane, putem poziva iz Njemačke. Gospođo, vama želim dobroveče. Dobrodošli u emisiju Kafansko veče. Dobroveče i vama. Još bolje vas našla. Veliki pozdrav za vas. Za mnogo fine pevača, za orkestar, hvala mnogo. Hvala najlepše. Gospođo, stanite malo. Gospođo, ja osjetim da vi više imate tremu večeras nego Borko Radivojević kad je počeo da svira u našoj kafani večeras. Tačno. Dobro. Inače ste odakle s naših krajeva? To mi recite prvo. Iz Crne Gore sam. Ok, sad udahnite i izdahnite ovako. Ovamo sam iz Nemačke, u Oberhausen. Odlično. Jeste sad dobro? Jeste? Dobro, hvala na pitanje. Dobro smo. E sad, gospođo, dobrodošli kod nas u emisiju. Ajde, čujemo neki pozdrav od vas i za Crnu Goru, za Nemačku, za čitav svijet, koga god želite da pozdravite sad.
Ko prvo pozdravljam vas u studiju, pozdravljam Uroša, pozdravljam Tamaru. Hvala, da mi je. Hvala puno. U Crnu Goru pozdravljam čitavu moju familiju i prijatelja. U Nemačku vamo pozdravljam moju ćerku, moje sinove. Posebno pozdravljam Jaska sina koji se nalazi momentalno na odmor. Veliki pozdrav za njegovo najbolje druga, Rasci, Marko i Igor. Veliko pozdrav za njih. I zamolila bi jedna pesma, ako može, Uroš da mi zapeva. Izvolite. Ajde, čujemo. Ono, svako živi kako zna i ume. Jedna pesma. Skupa. Lepa, nema šta. Neka to bude na kraju negdje. Od vaše dece sve ukupno za vas. Veliki pozdrav ide za Njemačku, pozdrav za Crnu Goru i uživajte uz OTV Valentino. Krenut ćemo za koji trenutak, imamo samo još Australiju zaista na vezi za koji trenutak i odmah ćemo nastaviti sa hitovima u našoj kafani. Ali živo me zanima samo jedno. Da li ste, hajde da kažem... Šta si mislio? Hoćemo pjesmu, hoćemo. Ne, samo dobro. Htio sam da rekao da vas pitam, da li vam odgovara kad ste zajedno u emisiji? Da li osjetite tad još veću energiju ili? Pa da, pogotovo od kad smo izdali pesmu, pa smo imali dosta gostovanja i pre toga, mada mislim kad smo zajedno u emisiji. Kao da smo kući, mislim, mi smo navikli na ovo, mi volimo tako da se okupimo inače kući. Samo mi Tamara nije dala one čupave papuče i nije mi skuvala kapu, znaš? Adi se, ajde molim te samo čupave papuče za Uroša pa da nam pjeva večeras tako sa njima, u svakom slučaju. Ali mi baš volimo ovako kući da se okupimo i da onako pozovemo naše kolege i da zasviramo za našu dušu, tako da nam je večeras... ovde kao da smo u nekoj kućnoj atmosferi. Bravo. Idemo malo do Australije, tamo s druge strane. Dobroveče ili dobro jutro, dobar dan, kako god želimo. Kako smo? Dobroveče, Deni. Dobroveče. Iz naše kafane direkt ka vama. Ko nam se to javlja? Andreja iz Trogira. Andreja, evo, trenutno u Trogiru, inače iz Australije, je li tako? Tako je. Što kažeš ti na moje goste večeras i na Tamaru i na Uroša? Želim da pozdravim tebi, Deniju, kuma. Hvala. Goste Uroša i Tamaru, a cijelu ekipu iz u studio. Pozdravljam iz Trogira. Veliki pozdrav. Lipe Dalmacije. Vidi, mi ćemo sad tebi poslati jedan veliki pozdrav za Trogir, za Hrvatsku i za sve naše ljude koji nas gledaju. E sad, pazite sad ovo. Dosta više priče, znam da orkestar želi muziku, a šta kaže mlada dama, muzika ili ne? Šapni? Jel se pije? Da. Dame i gospodo, idemo svirati 4 hita. Tamara Milutinović i Uro Živković.
će večno. Nek ljubi drugu, nek mu je srećno, u duši mojoj ostaće večno. Ćemo malo ovako za dušu. Još si mi ko noćna mora, a ipak mi značiš. Čeznem da mojim nebom vedriš i oblačiš. Ne plašim se sudnjeg dana, drži me još nada. Kad te savest bude pekla, doći ćeš mi tada. Zločina, život mi je još u očima, pa me spasi mi muke skrati. Šta god hoćeš, samo mi se vrati. Vrati se na mesto zločina, život mi je još u očima. Da god hoćeš, samo mi se vrati. Živiš kao da me nema, a bol je sve jači. Na pola slomila si mene, barem me dokrajči. Ne plašim se sudnjeg dana, drži me još nada. Kad te savest bude pekla, doći ćeš mi tada. Vrati se na mesto zločina, život mi je još u očima, pa me spasi mi muke skrati. Šta god hoćeš, samo mi se vrati. Vrati se na mesto zločina, život mi je još u očima, pa me spasi ili mi muke skrati. Šta god hoćeš, samo mi je se vrati. Sunce sjaja
orkestar Borka Radivojevića i Tigrovi. Mnogi su ti već cepeli, mnogi se u ljubav kleli, samo nisam ja, samo nisam ja. Pesmo moja ne pevana, knjigo moja ne čitana, moja srećo, moja tugo. Ma volim te šta bi drugo, moja srećo, moja tugo, ma volim te šta bi drugo. Mnogi su te svojom zvali, od života da ne krali, samo nisam ja, samo nisam ja. Pesmo moja ne pevana, knjigo moja ne čitana, moja srećo, moja tugo, ma volim te šta bi drugo. Srećo, moja tugo, ma volim te šta bi drugo. Mnogi su kraj tebe bili, sve ti noći potrošili, samo nisam ja, samo nisam ja. Pesmo moja ne pevana, knjigo moja ne čitana, moja srećo, moja tugo, ma volim te šta bi drugo. Moja srećo, moja tugo, ma volim te šta bi drugo. Pa znam ja, sad bi kafana to do jutra, jel tako? Ali polako, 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 malo se svirimo, onda ćemo nastaviti dalje, naravno, za koji trenutak, jer nas široki auditorijum čeka tamo s druge strane. Dobroveče, želim pa nekome ko nas čeka, evo nekih 10-15 minuta, ali prije toga ću pitati vas, jesmo se zagrijeli ili nismo? Uf, Boga, ja se zagrijao na probi još. Tamara. To sam sad tela da kažem, još na probi. Mi smo odavno već zagrijani. To mi je drago čuti, idemo čuti odmah nekoga tamo sa druge strane. Dobro večer, želim vama dobrodošli u našu kafanu, u emisiju Kafansko veče. Tko nam se javlja? E, dobro večer, evo pozdrav iz Stuttgarta, tačnije iz Sindelfingena, iz jednog eminentnog lokala, tu je ekipa. Mislio si, Denije, onaj da jedini ti imaš goste, ali imamo i vi ovdje našu estradu umjetnicu. Dobro, ali Alex. Pazi ovako, pazi ovako. Pa ću mi vama ispuniti jednu želju. Pa ćete onda vi nama, jel može? Može, ali znaš šta ću ti reći sada? Imate vi tamo i publiku i sve to, ali niko nema imamo jaču publiku. Imamo mi ovdje više nego ti publike. Ma... Veliki pozdrav ide za Stuttgart. Inače, kako vam se dopada emisija Kafansko veče? Evo, Tamara Juroš. Nema šta, onaj, malo se slabije čujemo, ali onaj, evo, kako zove, sve si Deni uspio dovesti, kako se zove, osim, evo, još da ispuniš Bubu Korelija i Džal, brata, da dovediš i sve se, onaj, pozdrav za Ugoša i Tamaru. Hvala, pozdrav. Hvala. Veliki onaj, pozdrav. Da te pozovem na otvorenje diskoteke kod naše Zoki Alex u Sindelfingenu 15. decembra, da ti jednom budeš gost. Hoću. Da ne budeš onaj domaćin uvijek.
U svakom slučaju. Nešto malo drugačije. Hoćemo, naravno. U svakom slučaju, veliki pozdrav vama i uživajte dalje uz OTV. Valentino, vidimo se u Stuttgartu, a ono što je sigurno jeste da se vidimo, naravno, i u našoj kafani. Tako da, ako želite biti gosti, čekamo vas u emisiji Kafansko veče. Zaista drago mi je da ste evo nekako radili na pjesmama koje nisu puno puta bile ekranizovane, kroz kavere, kroz televizijske emisije i tako dalje, ali zaista i publika to osjeti kroz vas. Yes. Uroše, šta bi rekao? Ne znam šta ti kažem. Divno mi je večeras i ovako sam se baš lepo pustio. Lepo je što se neko dosjetio da napravi ono što je u stvari stvarnost. Palilo. Kako se ljudi generalno provode. Ovo je večeras onaj pravi provod samo pred kamerama. Tako. Znaš kako ti je, jednostavno ljudi osjete tu kafansku atmosferu i mogu da se zamisle tu u našoj kafani. Evo, svi koji dođu tu zaista su publika, ali su i dio emisije zbog toga. To nisam znala, ja nisam znala da je to zaista publika. Ja sam to tek danas saznala kad sam došla kod tebe. Ja sam mislila da su to statisti kao i uvek, kao i u svakoj emisiji, znaš. A dobro, to tako su da sam jako pozitivno iznenađena i hvala vam na tome svima. Bravo. Samo malo. Mi smo jedina televizija koja ne plaća statiste, nego statisti plaćaju pjevače i još ostanu bez para. Da, istina. U svakom slučaju. Imamo još jedno uključenje i odmah ćemo nastaviti dalje, ali onda ćemo da pričamo naravno i o duetu Nije realno, zaista koji je osjetio i Bosnu i Hercegovinu, i Srbiju, Crnu Goru, i čitav Balkan, a naravno i Europu. Ko je se dosjetio i ko je rekao, ajmo snimi tu pjesmu. Uroš Tamara ili Tamara Urošu, ili zajedno? Ti si rekao. Ne, vidi, već godinama planiramo prvo neki cover. Nikako to da ostvarimo, ali evo, dogovorili smo se, smo precizirali šta ćemo, kako ćemo februar. U februaru vas otprilike očekuje cover. Tako da, a onda usput, uz taj cover smo se dosetili da napravimo jedan duet. Ja sam ovu pesmu čuvala u Fioci jedno, 2-3 godine sigurno i rekla sam to je pesma za nas i tako je bilo. Eto, vidiš, šta, publika je to osetila. Imali smo neke dve pesme, Optica i i ajde, mogu da kažem slovo, na jedna je bila balada, a druga je bila Nije realno. I onako, ne znam se koja je bolja, iskreno. Da, ali kad staviš nas dvoje, to je vatra i onda je ta pesma presudila ili brza i mislim da se to i osjetilo. Osjeti se, naravno, kao i u našoj atmosferi večeras. I idemo sa druge strane, imamo Ameriku. Dobroveče i dobrodošli kod nas u emisiju Kafansko veče. Ko nam se to javlja? Dobroveče, Denis Rapić ovde, javljam se iz daleke i hladne Pensilvanije. Kako ste? Čekaj, Pensilvanija, je li tako? Da, tačno. Pozdrav veliki ide za Ameriku. Denise, ja se nadam da uživaš večeras uz Tamaru i Uroša i naše kafansko veče. Kako da ne, kao i uvijek. Prije svega želim pozdraviti tebe. Deni, odličan posao radiš. Mnogo su te poželi ovdje u Americi. Pozdrav za Uroša i za Tamaru. I sve u studiju. Najveći pozdrav za mog prijatelja Dragana. Hvala, veliki pozdrav. Veliki pozdrav od nas iz kafane, je li tako? Tebi prijeli. Stvarno. E, znaš što mene zanima? Zaista ja znam da gori atmosfera, ali kod vas je tek dan u Americi. Nadam se da smo vas razbudili tamo, jel? Ma kako nije, uz OTV Valentino i Kafansko veče svi smo budni. Odlično, to mi je drago čuti. Ajde da čujemo, ajde zapjevaj ti nešto za nas. Ja znam da pjevači pjevaju za sve naše ljude, ali možemo mi čuti tebe da pjevaš jednu za nas? Pa znaš kako, pravi profesionalci uvijek vade da ih grlo boli, tako ću ja ovaj put. Ali vidjet ćemo se uskoro, ako Bog da. Grlo boli, jel? Da. Dobar. Pravi profesionalci. Hvala puno, pozdrav za Pensilvaniju i hvala na javljanju, naravno. Zašto vas dvoje ne vidimo jednu možda na nekoj američkoj turneji? To si mi pitamo, evo. Mislim, pazi, evo sad gledam, Pensilvanija, čovjek se javlja i tako dalje. Jako je teško to organizovati. Čeka se onaj pravi trenutak. Pa, ne, znaš šta je? Ja sam, čeka se slobodan mjesec. Ja sam imao sam puno ponuda, već 5-6 ponuda ovih posljednjih par godina, no. Nego, ne znam, nikako da se to ostvari, jer puno se radi i onda da bi se otišao u Ameriku, ovdje treba da se otkaže dosta datuma. A verovatno i zbog korona i zbog svega što se desilo, ništa ne može da se planira nešto mnogo više unapred, nego je to sve u nekom kraćem periodu i onda ja ne mogu da... Znaš, da me zoveš sad u
tipa u septembru, da ja u decembru nešto otkažem, ne mogu. A hvala Bogu, radi se i termini su popunjeni mnogo napred. Ali nadamo se sledeće godine, ja se iskreno nadam sledeće godine da ćemo se družimo tamo sa našim ljudima u Americi. Pa dobro, znaš kako je, jer jednostavno ovaj, ljudi žele da čuju kvalitet, evo i niste bili u tandemu i posebno i tako dalje, i mislim da ljudi su željni nekako da čuju tamo. Nismo bili tamo u tandemu ili... Tako je, tako je. Da, pa nismo, ja, generalno ni oni, ja nismo nikad bili u Americi. Ovaj, kao što je rekao, imali smo više ponuda, ali prosto je to negde neizvodljivo. Ja bih iskreno volila, mislim da smo ostavili februar za odmor, ali mogli bi februar da dogovorimo nekom. A ja, je bolje Amerika... Nego mjesto odmor. Mjesto Tajlanda nekog. Zato što, ne, vidi, zato što će Amerika da nam dođe kao odmor, ili tako? Pa ne bi rekao, baš ne. Chicago. Ga, 100%. S obzirom da znam koliko se putuje, ovaj, da, ovaj, od tipa tre nedelje, jedno, sigurno 10 dana prođu u avionu i u kombiju, u automobilu, to nije odmor, za to treba da se odmorimo, pa ajmo mi posle februara. E, a znaš šta me zanima, ali onako iskreno, a i ljude isto tako koje nas gledaju tamo s druge strane, kažu, pa kao, znaš šta, oni su pjevači, šta njima treba odmor, kao dođe on u 10 tamo u klub, otpjeva svoje i to i to. Je li to baš tako? Ljudi, kad bi... Pa, kad bi mogli, vi u klubu, kad bi mogli da se teleportujemo ili kad bi svaki grad imao aerodrom, nama bi bilo super. Kad putujemo po 3, 4, 5 sati negde ili kad idemo sa svirke na svirku, to kako bi ti opisao, to su ono košmari, spavanje po sat, dva vremena i tako. Faktički ovaj, ispada da je najlakše nastup od svega. Pa, u stvari da. Jeste, u odnosu na put jeste, ali... I nastup ti je negde odgovornost, velika odgovornost. Kako će to ispasti, da li će biti dobro ozvučenje, da li će sve biti kako treba. Ako, tako ako da nije... sve to neka tenzija, dokle god ti ne siđeš sa te bine i ne završiš sve to u tom klubu, ti nisi, ajde da kažem, rasterećen. A je. Dobro, ako nije dobro ozvučenje u klubu, šta onda radite? E, onda... Jel bude to? Aj mi recite iskreno, bude. Bude u svakom drugom, realno. Svakom drugom, trećem bude, ali ovaj... Dobro, ima tu tehnike, mislim, mi se isto... I bavimo, nije vaše to? Pa ne, bavimo se ovaj, time da gde god da se pojavimo, kakve god uslovi bili, da nama bude dobro. Ja ulažem u opremu svoju koju naravno nosim svugde i onda to meni negde pomaže. Ako negde malo loši zvuk, ja to popravim svojom opremom i onda se to negde izniveliše, ali teško je. Ovaj, ljudi, naš, treba shvatiti da jedan loš dan sa lošim ozvučenjem nama upropašćava narednih 3-4 dana, a neće nas niko pitati što si promukao i zašto si umoran. Borko, Holandija čeka, ali ja odovem malo pojačati ozvučenje da se ne puno ne... Dobro, okej. Aj, molim te da sviramo još jednu dobru. Onda kaže 1, 2, 3, 4 hita. Sada Borko Radivojević, Tigrovi, Uroš i Tamara! U noćima dugim tamnim miluju me ruke njene, ali srce mira nema. Jer ti nisi pored mene, ali srce mira nema. Jer ti nisi pored mene. Žena ko se duge na
sad nju ljubim kao tebe i mrsim joj duge kose, a šta vredi kad me mislim u zagrljaj tebi nose, a šta vredi kad me mislim u zagrljaj tebi nose. Otišlo je, milo moje, iz života moj.
sreći nije dalo Bog. Otišlo je milo moje i života moj, trebalo je malo sreći nije dalo Bog. Došli ste u Švicarsku, treba vam osiguranje na pravom se mjestu. Odaberite one najpouzdanije, EMI Beratung AG, Filinsdorf Švicarska. Da li osiguranje ili pak kreditiranje, sve na jednom mjestu, na jednom web sajtu www.emiberatung.ch ili pak tražite savjet od njihovih savjetnika koji vas čekaju bilo gdje u Švicarskoj. EMI Beratung AG, Filinsdorf Švicarska. Za osmeh kao iz hollywoodskog filma, samo je jedna adresa, Cvijićeva u Beogradu, jer tamo je smještena najsavremenija dentalna klinika C Dental Centar Beograd. Fokusirani su na dentalni turizam, zato vi koji putujete ili želite doći u Beograd za tren oka možete dobiti savršen osmijeh. Dame i gospodo, C Dental Centar, Cvijićeva, Beograd. Sa nama je i Tehnomag, inače vodeći lanac maloprodajnih trgovina tehnike sa posebnim akcentom tehnike za dom. Posjetite ih u njihovim poslovnicama širom Bosne i Hercegovine ili pak na novorazvijenom web shopu tehnomag.com. Sve za dom, sve za kancelariju, sve za vas na jednom mjestu. Tehnomag, tehnika koja te pokreće. Ako ste možda za kafansko veče uživo, koncert, bili smo zaista prije par dana u sportskoj dvorani Medvode i bilo je prepuno. No ovaj put 19.11. dolazimo u Beč. Veliki pozdrav za sve naše kafance u Beču. Čekaju vas u sali Kazablanka Nikola Ajdinović, Ivan Kukolj Kuki, Biljana Marković i
Barbara Bobak zajedno sa orkestrom. Sve to u dvorani Casablanca, pravo kafansko veče, želiš uživo, sada imaš broj telefona na vašem ekranu, naručite svoje karte i već sutra ih imajte kod sebe. Broj telefona vidite, pozovite i naručite svoje karte. Kafansko veče u Beču, 19.11. Prava ekipa, pravi orkestar i jedno kafansko veče. Kafansko veče. Bravo, bravo, bravo. Sjedite samo malo na svoje mjesto i onda ćemo nastaviti dalje, ali zaista, evo nas negdje smo na pola emisije i nadam se da vi aplaudirate u vašim kućama, stanovima, domovima i tako dalje, bez obzira gdje se nalazite. I da uživate uz naše goste Tamara Milutinović i naravno Uroš Živković! Slušajte ljudi, 93. je emisija, ali i dalje držimo onaj rekord. 93 već. Emisije, zaredno smo najgledanija emisija u Bosni i Hercegovini i u dijaspori. Znam da je to večeras isto tako. Idemo! Gdje je plakat? Pazite sad ovo. Prije nego što sad dobijemo poziv i tako dalje u našoj kafani, ima ih jako puno, ja ću te zamoliti na račun naših gostiju, Uroš plaća, rekao je čovjek tako, znači molim te, svima daj duplo, šta god piju. Jel može gosti? Dobro, idemo na pozive tamo s druge strane. Dobro večer, želimo nekome ko nas malo duže čeka na vezi. Slovenija, dobro večer vam želim i znam da ste minimalno 30 minuta u našoj emisiji, jel tako? Ja. Odakle zovete? Zovemo iz Murske Subote. Bravo. Večeras uživate uz Tamaru i Uroša. Čekajte samo sekundu. Stiglo mi nešto tu, ali vi pričate, ali uživate sa nama? Vi gledate šta je to u mojim rukama, jel da? E sad, pazite, u mojim rukama je zaista nešto što opisuje našu emisiju do sada, a to je 700.000 pratitelja na Facebooku, 300 na YouTubeu, 150 na TikToku jer smo tek otvorili akaunt i 80 na Instagramu. Veliko hvala! Bravo! Bravo! Jel može jedan pozdrav iz Slovenije da čujemo od vas? Hvala lijepa. Može, pozdravljam vas svi u studiju, u režiji. Hvala. Toliko. Bravo, hvala puno i da čujemo je li vam dobro sa nama ili onako? Pa dobro, je super, ne mora biti bolje. Valentinova je najbolje misle na misija. Hvala mnogo, veliki pozdrav od nas. Pozdravljam sve svoje u Ukrajini. Sazdim. Veliki pozdrav, vidimo se u Ukrajini svakako i uživajte uz OTV Valentino. E sad, kad pričamo naravno o tome gdje vas najviše ima u svakom slučaju, zaista svakog vikenda negdje se radi, ali gdje najviše nastupate? Koje su to države? To je stvarno teško odgovoriti jer smo baš onako raštrkani, i Srbija i Bosna i Hercegovina i Hrvatska i Švajcarska i Crna Gora i apsolutno Makedonija, mislim da ne nabrajam sad nekoga, ću zaboraviti sigurno. Bugarska. Zaista to ide. Pa, eto vidiš Bugarsku, ja na primjer ne radim. Bugarsku je na primjer. Čekamo te onda i tamo. Uroše, ti? Pa radimo stvarno svugdje, jer što se kaže, ima nas ljudi sa Balkana, ima svugdje i po Evropi i tamo preko bare, što se kaže, tako da. Znaš kako kažu za tebe da ih pogodiš zaista sa pjesmama koje snimaš, imaš taj neki odabir koji je svojstven i koji je drugačiji i po tome si prepoznatljiv? Pa dobro, ajde. Generalno, moj neki autorski rad je bio i svaka pesma je bila različita za sebe, ali polako hvatam neki pravac. U suštini gledam da snimam pesme koje su dobre sad, koji će to žanr biti. Manje više je bitno, ali bitno je da ja dam onaj svoj pečat i onda to dobije pravu sliku. Dobro, snimao sam svašta nešto, ali ajde ti kaveri, dobre su pesme, ima svega, to je svega pomalo. Tako da se ljudi pronalaze, slušaju to, mislim, i sigurno je da ću da nastavim to da radim.
još jače i još bolje, jer sada odlazimo do Amerike, tamo s druge strane i neko nas gleda. Dobro večer vam želim i dobrodošli ili dobar dan. United States, gdje se nalazimo? Evo, trenutno Fort Wayne, Indiana, idem za Louisville, Kentucky. Odlično, pratite. Veliki pozdrav, kako je? Odlično, evo u našem studiju atmosfera gori i nadam se, evo znam da je dan tamo kod vas jer ste par sati iza nas, ali u svakom slučaju uživate u skafansko veče, to je bitno. Tako je, svaki put, svaka bravo. Čast. Bravo, znači dobri gosti večeras. Jesu, Boga mi, svaka čast. Bravo. Super. Još jedan pozdrav, da čujemo. Pozdravljam sve Bosance širom svijeta, ja sam Krajišnik iz Velike Kladuše. Odlično, veliki pozdrav i uživajte uz, naravno, kafansko veče i danas. Ok, Denis, sve najbolje. Hvala puno. E sad, znate šta me zanima? Radite zaista i sa svojim bendovima i tako dalje, ali da li vam odgovara orkestar večeras? Ja sam rekla jednog dana, ako Bog dana moje svadbi sviraće baš jel? Orkestar Borka Radivojevića. Tako što? Da to sve govori. Promaše nekada, jel promaše nekada tipku ili ne? Ja to nisam čula sad. Ne. Možda oni omane nekada. Borko, mi to ne čujemo. Borko, molim te, iduća pjesma. Isto sumnjam. Promaši malo, upravo tako. Isto sumnjam. Pa za mene, ako mene pitate, on je najbolji orkestar na našim prostorima. Ali... Da se niko ne uvredi, naravno. Ima jako dobrih i bendova i orkestra, ali Borko je ipak Borko. Uroše, a imaju to nešto? Uf, zaista. Ja ih obožavam. Ja ih obožavam i sreća moja velika što sam, ajde da kažem, i porastao uz njih i imao sam dosta puta priliku da radim s njima. Mnogo sam naučio uz njih i napredovao uz njih, ali mislim da je to svirka na jednom vrhunskom nivou i pre svega dobri ljudi, što je jako bitno, zato su i tu gde jesu i ja im želim da tu budu sve dok oni žele i dok ih zdravlje služi, a bit će. Dobro, je li dobar bakšiš sa njima bude? Pa ne znam, vidjet ćemo da će ja plati ovo posle, Borko. Dobro. Ajde da ga zamolim samo za jednu pjesmu, ne znam da li to možemo, ne znam da li smo probali i tako dalje. Violinu imamo, a u pjesmi kaže nema više violine, fijakra ili ne znam šta je. Ako je moguće da to otpijemo ovako? To može? Probat ćemo. Bravo. Ajde. Sjedit ćemo ovako. Pesme kad u duši cveće cvetam kao da su fijakiri sve odvezli na kraj sveta, sve odvezli na kraj sveta. Kao da su violine ispričale sve sudbine, ispričale sve sudbine. Pesme kad u duši cveće cvetam kao da su fijakiri sve odvezli na kraj sveta, sve odvezli na kraj sveta. Kao da su violine ispričale sve sudbine, ispričale sve sudbine. Nema
naša pa ljubav slatka. Hvala lepo. Kao da su fijakeri sve odvezli bez povratka. Nema one tihe pesme kad u duši cveće cveta. Kao da su fijakeri sve odvezli na kraj sveta. Sve odvezli na kraj sveta. Kao da su violine ispričale sve sudbine. Ispričale sve sudbine. Hvala lepo. Bravo. Dobro. Šta taj fijaker uradi? Odma bakšiš pada, nema... Izgleda ćemo ispuniti garanciju večeras. Ali dobro, pazi, taj bakšiš nekako je na Balkanu poznat kod pjevača, samo zbog toga što i ljudi nekako osjećaju tu potrebu da nagrade pjevače. Pa dobro, to je... Bez obzira da li bio klub, kafana, diskoteka ili nešto, to ali se desi. To je negde relativna stvar, ali mislim da ljudi... ko stvarno zna da uživa u muzici, to nije, mislim, jednostavno, vidi se kada neko onako baca pare, a kad ih neko daje srca, to se vidi. I ja prvi toliko uživam u muzici da volim i da platim i to mi onako prijemi. To me zanima, jel bacate vi nekad pare? Ono, mislim, između sebe, ti Tamari ili nekome drugom na estradi i tako dalje. Ti kažem, ja obožavam i ovaj, ne mogu da se obuzdam. Ali što kaže, tamo gde dolaze treba ih i dati da se množe. Tako da ja stvarno, gde god da se pojavim, uvek volim da počastim, da li se zadržavao kratko ili malo duže, volim, ali iz srca stvarno i onako, uvek imam negde taj neki budžet za muziku, kada negde krenem, nikada ne idem praznog džepa, jer volim da se provedem lepo, volim da naručim pesmu, kada mi neko otpeva da ga ispoštujem kao što i mene neko drugi ispoštuje. Mislim da je to, mogu da kažem slobodno, vrsta kulture. Ali stvarno, balkanske. Pa da, to je stvarno kultura. Yes. Tamara, kakve su žene po tom pitanju? Ne govoriš sad samo u svoje ime, nego i u ime svojih kolegica. Da li to bude ono kao, ajde, počastimo ili... Ja ću ti kažem, daju više nego mogi muškarci. Jeli? Da. Sad, da li to zato što smo pevačice ili da li to zato što smo žene, ne znam. Ali, generalno, kao što je Uroš rekao, prosto voliš da nagradiš nečiji rad i uživaš u tome i to voliš da nagradiš, to je normalno. E, zato ćemo i vas nagraditi i parama i aplauzom, jer ćemo upravo sada pjevati! No, prije toga, prije nego što slušamo Tamaru i Urošu, naravno u našoj emisiji, idemo pozdraviti još jednom Australiju. Dobroveče i dobrodošli u našu emisiju. Naravno, Kafansko veče, gdje ćemo, evo kažem, dati sve od sebe da u sljedećim pjesmama damo onaj maksimum i da pojačamo. Halo, dobroveče ili dobar dan, dobro jutro, Australija. Dobro jutro, kume, kako si? Pa jako dobro. Evo čovjeka koji je bacio sve što je uštedio tamo u Australiji, u našoj kafani, i zato jedan veliki aplauz. Zaista. Znaš šta me zanima? Kakvo je raspoloženje uz Tamaru Milutinović i naravno našeg Uroša Živkovića? A sve je top, kume, ti si najjači. Tamara, pozdrav Tamari, Urošu, legendu. Hvala, pozdrav veliki. Hvala puno. Šta ćemo pjevati za tebe ili sljedeća da bude odmah za tebe u emisiji? Ajmo jedno za mene i za tebe, kume, nema drage, nema druga. Ajmo. Veliki bravo, pozdrav, kume. Veliki pozdrav, idemo aplaud. Javljaju i kaže, Western mora biti uplata i onda ćemo pjevati pjesme u svakom slučaju, a sada... Borko, molim te, još 4 hita, upravo sada, da pojačamo gas. Idemo! Juče sam pred tvojom kućom prošla, znala sam da nije...
misliš. Poslednju želju, onda nju dovedite u moju postelju. Ako ima pravo, budite od reči, samo njena ljubav može da me leči. Hey! Idi dalje, traži sreću i me preboli. Ja za tobom neću, srce drugog voli. Idi dalje, traži sreću i mene preboli. Ja za tobom neću, srce drugog voli. Žabe, care, sve te tvoje pare. Kuća bela, lepša od hotela. Pa da imaš još i blago veće. Žabe, care, da te srce neće. Žabe, care, sve te tvoje pare. Kuća bela, veća od hotela. Imaš još i blago veće. Džabe, Bori, džabe, kad te srce ne. Čekajte, samo malo, kafana gori, ljudi, pomozite i vratite se na svoje mjesta, previše i previše tijesno je večeras. Borko Radivojević, Tigrovi, Tamara Milutinović i Uroš Živković, idemo! Srećo moja,
se zakunemo da nećemo nikad da se rastanemo, da nećemo nikad da se rastanemo. Ajde srećo moja, zakuni se ti da ćeš mene uvek krliti, ljubiti. Ajde srećo moja, zakuni se ti i da će naša ljubav večno trajati. Ajde srećo moja, zakuni se ti da ćeš mene uvek krliti, ljubiti. Ajde srećo moja, zakuni se ti i da će naša ljubav. Ljudi, stanite malo, u toalet ne smijete ići. Borko, jel možemo nastaviti dalje, molim te, ali samo ako to kafana želi večeras. Šta kaže? Može. Prođi sa mnom ispod duge, pa da kiše prestanu. Noći hladne, noći duge, zauvek nek nestanu. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti. Prođi sa mnom ispod duge, prođi sa mnom ispod duge.
ah, da mi je da te vidim tu. Ostala je prazna. Čeka neko, odlaziš od mene, otiđi negdje daleko, ponesi ljubav svu, tamo gdje te čeka neko. Idemo! Došli ste u Švicarsku, treba vam osiguranje na pravom se mjestu. Odaberite one najpouzdanije, EMI Beratung AG, Filinsdorf Švicarska. Da li osiguranje ili pak kreditiranje, sve na jednom mjestu, na jednom web sajtu www.emiberatung.ch ili pak tražite savjet od njihovih savjetnika koji vas čekaju bilo gdje u Švicarskoj. EMI Beratung AG, Filinsdorf Švicarska. Za osmeh kao iz hollywoodskog filma, samo je jedna adresa, Cvijićeva u Beogradu, jer tamo je smještena najsavremenija dentalna klinika C Dental Centar Beograd. Fokusirani su na dentalni turizam, zato vi koji putujete ili želite doći u Beograd za tren oka možete dobiti savršen osmijeh. Dame i gospodo, C Dental Centar, Cvijićeva, Beograd. Sa nama je i Tehnomag, inače vodeći lanac maloprodajnih trgovina tehnike sa posebnim akcentom tehnike za dom. Posjetite ih u njihovim poslovnicama širom Bosne i Hercegovine ili pak na novorazvijenom web shopu tehnomag.com. Sve za dom, sve za kancelariju, sve za vas na jednom mjestu. Tehnomag, tehnika koja te pokreće. Ako ste možda za kafansko veče uživo
koncert. Bili smo zaista prije par dana u sportskoj dvorani Medvode i bilo je prepuno. No ovaj put 19.11. dolazimo u Beč. Veliki pozdrav za sve naše kafance u Beču. Čekaju vas u sali Kazablanka Nikola Ajdinović, Ivan Kukolj Kuki, Biljana Marković i Barbara Bobak zajedno sa orkestrom. Sve to u dvorani Kazablanka. Pravo kafansko veče, želiš uživo, sada imaš broj telefona na vašem ekranu, naručite svoje karte i već sutra ih imajte kod sebe. Broj telefona vidite, pozovite i naručite svoje karte. Kafansko veče u Beču, 19.11. Prava ekipa, pravi orkestar i jedno kafansko veče. Kafansko veče. Bravo, bravo, bravo. Maestralno kafansko veče, ali kažu naši dragi ljudi, da treba smiriti onako kad je najžešće i tako dalje, tako da ću zamoliti naše pjevače da ostanu još malo u kafani. Iako smo pa blizu kraja, ali vama se ne žuri, je li tako? Mi smo tek promadili. Je li tako? Tek smo krenuli. Bravo. Kafana, hoćemo završavati ili... Ne? Dobro, ok. Hajde ovako da se dogovorimo, ne znam, ovo nije probano, ali zamolit ću našeg maestra da dođe tu do nas, da zajedno s nama jednu popije, malo ovo meze proba i u svakom slučaju uživa sa nama. Jedan veliki aplauz, Borko Radivojević! Izvini, ja tu uvijek peglam u našim emisijama u svakom slučaju, ali ajde, ljudi to vole kad smo opušteni i tako dalje. Evo jedna masaža za jednu dobru. Jedna za Tamaru, jedna naravno za našeg Uroša. A onda kaže, ajde krenemo jednu od Šabana. Ti sviraj što god ti prvo padne na pamet, pa ćemo da vidimo gdje ćemo završiti. Prvo što ti padne na pamet. Pazite sad ovo. Ako ne bude ovo znao, šta ćemo? Pokušat ćemo ponovo. Vraćamo pare. Vraćamo pare večeras. Ajmo jedan veliki aplauz. Borko Radivojević. Tigrovi. Ruže, tamo je moj topli
dom. Da mu je majka stara, nada se povratku mom. Sa stada zvona bruje, u našem selu malo stara se pesma čuje, u našem selu malo stara se pesma čuje. Stara, nada se povratku mom, nada se povratku mom. Snađu se. Meni je mnogo lijepo, zaista za ovim našim kafanskim stolom. Borko, ostani još malo tu. Zaista, nema potrebe da ja nešto puno pričam, nego Tamara, zapijeva jednu. Može. Zaista, za našu dušu. Pa kaže. Ti se skrasi
Bravo. Bravo, bravo, bravo. Zaista pravo kafansko veče, dame i gospodo. Orkestro, kako je vama bilo večeras? Da vas čujem, ne vi, ne vi, ne vi, nego vas. Okej, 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 okej. Da čujemo Uroša i Tamaru, kako je vama bilo večeras? Fenomenalno. Sjajno! Okej, okay, da čujemo realno. Kafanu večeras, kako je vama bilo? Zaista, pravo kafansko veče i to mi je drago. Da onako spontano bude i da puno toga nismo probali i zaista ovaj, došli smo nespremni, ali bilo je dobro. Uroše, ja ostao bez glasa, ti? Ja. Yeah. To je to. A ne, bilo je dobro. Ne, bilo je sjajno, sjajno. Pa ovaj, u ovakvom ambijentu, za ovakvu ekipu, ne može drugačije. Iskreno, ovaj, da ti kažem, kad se ugase kamere, ja ću da razmislim da li idem kući. Nema kući, nema kući. Nego, znaš šta, razmisli malo. Nemoj da te čekamo opet 2 godine da dođeš u ovu emisiju. Pa daće Bog. Daće Bog da... da... Vjerujem mi da nikad nisam imao sumnje nikakve, ali večeras mi je bilo jako lepo, tako da ću se potruditi da prvi sljedeći termin ispoštujem. Bravo. Tamara, moram i tebe pitati zaista za ovim našim kafanskim stolom, kako ti je bilo? Fenomenalno, to se čuje po mom glasu, što si ti rekao. Tu smo negdje. Ove, ali fenomenalno, stvarno. Kao što sam rekla, ekipa je prava, tako da to je to. Bravo. I na kraju ću vas pitati, orkestar na zadatku ili ne? Kao i uvek, već koliko, jedno 20 godina unazad. Neću, ostani tu da čujemo. Ne, malo prije mi je bio iza leđa kad sam ga hvalio. A, pa kao nekakav tu sad. Šalim se, mislim, Borko je... I naravno ovi momci, kažem opet, ja sam odrastao uz njih i uz njihovu svirku, tako da nek su oni meni živi i zdravi i svima nama, da pevamo sa njima još 100 godina. I zato ću reći, dame i gospodo, kafansko veče i večeras na vašu sreću, a na našu žalost, zato što je prekratko u svakom slučaju, dame i gospodo, Uroš Živković. Hvala. Tamara, i ti onako iskreno reci mi, ovaj, iz srca uživala si večeras uz zaista ovaj naš kafanski ambijent, uz... sve ono što se zove kafana i naravno našem orkestru isto tako. Naravno da jesam. Pa to se je videlo po meni. To se je videlo po meni. Uživala sam i srećna sam što je bio orkestar Borka Radivojevića i srećna sam što je Uroš sa nama večeras i eto. Odlično. Sve je kako treba. Ništa, ako nešto fali na stolu, samo reci, probaj, sve je tvoje. Ne jedem, posle 8. A posle 8? Pa dobro, onda ćemo reći samo da mi gospodo s nama večeras u kafani Tamara Milutinović! Dobro ljudi, dobro ljudi, dobro ljudi. Kaže kafansko veče i ispod dole piše voditelj manje da priča i zbog toga jedan veliki aplauz za naš orkestar Borko Radivojević i njegovi Tigrovi. Pazi, Borko, sve je to dobro, ali da ti ne bi ovaj ohladio previše, na kraju, ajde da malo dodamo gasa, ipak tu ima nekog... Da, taman za još do kraja. Taman još jedno kolo. Dami gospodo, vidimo se iduće nedelje. Uroš, Tamara, naravno i Borko, još malo za kraj, pa kaže ovako, idemo! Kad se budeš ženio, poslaću ti bele ruže, a kad vidiš od koga su, gledaj da te ne rastu. Dve muzike
veselje. Druga dužno srcu mome. Thank you.
Kafansko veče.